Na javni poziv za zanimanje lični pratilac deteta mogu da se prijave zainteresovani kandidati od 18 do 30 godina ili do 35 godina ukoliko pripadaju nekoj od ranjivih kategorija stanovništva. Prema rečima Mire Zlatković iz Job Info centra, biće izabrano 5 polaznika obuke za ličnog pratioca deteta. Nekih 20%, kao što sam i rekla, bit će teorijska obuka. To su eto, neka osnovna znanja koju oni moraju da imaju da bi uopšte mogli da se upuste u ovaj posao. Sam posao ličnog pratioca podrazumeva pružanje pomoći deci sa smetnjama u razvoju koji su uključeni u školski vaspitni sistem. To podrazumeva pomoć oko oblačenja, spremanja kod njihove kuće. Zatim se prate do škole ili na ona mesta gde oni provode slobodno vreme, znači bit će i u samom dnevnom boravku udruženja. Polaznici obuke će sticati teorijska i praktična znanja, a dobit će i novčanu naknadu za rad. To je neka, da kažem, simbolična naknada koja je dovoljna da nadoknade njihove transportne troškove, troškove ishrane i eto neki džeparac da bi ih malo više motivisali za samu obuku. Lične pratioce obučavaće licencirani pratioci deteta iz Udruženja Sunce iz Ivanjice i Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima iz Pirota, koje sada ima 6 licenciranih pratioca. Obuka će kao i sve koje su do sada bile rađene biti praktične, 80% obuke će biti u stvari praktičan rad sa decom. Teorijski deo obuke će organizovati Udruženje Sunce iz Ivanjice koje ima licenciranu obuku za lične pratioce, tako da će svi oni koji budu prošli ovu obuku dobiti i licencu za obavljanje ove usluge. Obuka će trajati 3 meseca. Za više informacija zainteresovani mogu da kontaktiraju Udruženje građana Osveženje na društvenim mrežama, telefonom ili lično svakog dana od 9 do 14 sati u ulici Bogojavljanska broj 3. Očekuje se da uskoro bude raspisan javni poziv za obuke za zanimanje šivač i asfalter. Kaže Mira Zlatković, dodaje da je više od 60% mladih posle završene obuke u prethodnom ciklusu projekta dobilo zaposlenje u kompanijama gde su organizovane obuke.